Vi radite, ako se ne varam, na izradi elektronskog časopisa ovde u vašoj školi. Možeš li mi nešto više o tome reći? Pa da, to je novina u ovom gradu. Mi smo prva škola koja smo to za sada uveli. Trudimo se da časopisi budu što bolji, u njima se sadrže mnogo zanimljivih stvari koje interesu učenike, profesori i druge čitaoci i nadamo se da se svim čitaocima sviđa i nastavljat ćemo da ga pravimo još boljim i boljim. Šta ti radiš konkretno kada je časopis u pitanju? Ja sam u jednom časopisu intervjuisao jednog dečaka, a u drugom časopisu sam ja i bio intervjuisan za časopis. Odlično, samo nastavite tako.